dolazi još bolje vreme i, kako sam već rekao, zlatno doba za Srbiju. Smejali su mi se na zlatno doba. Očekuje nas užasno teška jesen i zima iz mnogo razloga. Dakle, mi pozivamo ljude, to će od oktobra da važi, dakle, mi pozivamo ljude da štednjom zarade novac. Štedela paru na paru, jela koske i kačamak, pušila najgoru krđu i šta sam uštedela? Kaži šta, mama. Ništa! Lave, ustani, zapni, kreni! Ćao! Ako mogu da vas zamolim da isključite telefone, da isključite klimu, to mani malo struje da uštedimo. Da dođe smak sveta.